Kažete, huškaju i pobegnu. I taj obrazac primenjuju vekovima. Tako je. Kako se ljudi ne opamete? Pa evo ti, prijatelju, stasala nova generacija koja uopšte ne zna šta je bilo 90. godina. Ti da pitaš ove klince danas, mislim klince, koji imaju 20 godina, oni nemaju pojma šta je bilo 90. godina. Znači zaborav. Njima niko ništa ne priča šta je 5. oktobar. Šta su ratovi na prostorima bivših godina. Oni nemaju pojma. Razumeš? I njima se servira lažna istorija. Razumeš? I samo se huškaju. Evo sad je bila proslava Dan pobede. Znaš kakva cirkuska predstava, brate? U Moskvi na trgu, razumeš, u okupiranoj Rusiji koji su razvalili međunarodni kriminalci kad su pobili porodicu Romanov i instalirali boljševike ili komuniste. Razumeš, od onda je Rusija okupirana i sad okupirana Rusija proslavlja Dan pobede. Kakav cirkus, brate. Dan pobede. Čega pobede? Kaže, pobeda protiv fašizma. Pa nisu ni ratili protiv fašizma, oni su ratili protiv nacizma, protiv Hitlera. Samo što su oni napravili deal sa Hitlerovim šefovima da se ne priča o nacizmu, nego da se priča o fašizmu, o italijanskim fašistima koji su bili na strani Hitlera zato što su bili prevareni od strane istih tih saveznika engleskih u Prvom svetskom ratu, koji su im obećali brda i doline, nisu im ispunili. Znaš, i sad bora protiv fašizma. Lovačka priča, nisi, razumeš, 9. To je dan sramote, dan okupacije. Ali kome ti ja pričaš, razumeš, isprani mozgovima, razumeš. To ti je ko Eurovizija, to ti je ko reality, Dan pobede. A dobro, to je zabava za bezmozgoviće, za široke narodne mase. Neće to još dugo da traje, to će Bog uskoro da ukine, sve te cirkuske predstave. To je ono što ste rekli u prošloj emisiji, to mi je hit. Živjeli sa otrovom, to je isto to. To. Sale, pitaj Miroljuba kako najbolje na prirodan način da se leči želudac, gastritis, refluks, čir i slično. Obzirom da se dosta sirovo hranim, ali stalno imam problem sa kiselinom i bolom. Koliko god uzimao voće i povrća, dodatno mi se stvara kiselina i peče me želudac. Uskoro treba da odradim gastrokopiju pa da vidim kakvo je stanje, dok sa crevima i pražnjenjem nemam problema. Redovno čistim organizam. Čak i klistiranje odradim povremeno. Veliki pozdrav za vas, samo tako nastavite. Dragi prijatelju, glavni uzrok gastritisa je stres. Lako je da promeniš ishranu, aj promeni svoj aj promeni to što ti je u glavi. Razumeš? Često je uzrok problema i kada se jede previše namirnice u jednom obroku, kombinacija voća i povrća u istom obroku i slično, što isto se možda zove gastritis. Ali glavni uzrok povećana kiselina u želucu je stres, to je glavni uzrok. Naravno, kafa, ali ti to ne piješ, dovoljno što se nerviraš. Ništa korisno ne radiš, ne šetaš, ne ideš na vreme da spavaš. Po stresu si, sad ćeš ti da piješ vodu i da jedeš sirovo biljnu hranu i da te prođe. Pa ne može, prijatelji. Problem se rešava u glavi. Sve se rešava u glavi. Gledaj pragmatikos, prijatelj. Gledaj pragmatikos i odmah će da ti se niveliše želudačna kiselina. Neće da ga peče. Neće te peče.